Rekordan broj prodatih nekretnina u Srbiji u trećem kvartalu. I u 85% kupoprodaje kvadrata su plaćeni u kešu. Kako se danas bira stan u prestonici? Ko su kupci? Šta zida cenu nekretnina? I kako je opremljen najskuplji kvadrat? I dokle sve cene mogu da rastu? To pitamo Maju Radović iz Republičkog geodetskog zavoda i Nenada Đorđevića, predsjednika Upravnog odbora Klaster nekretnine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Izašli ste sa ovim podacima o kupoprodaji nekretnina u trećem kvartalu i ako poredimo, s čim poredimo? Poredimo sa trećim kvartalom 2020. 19. 18. ili sa ova dva? S čim je validnije? Bolje je porediti treće kvartale u godinama koje su prošle za nama, zato što svaki kvartal ima određene karakteristike. Recimo, za treći kvartal je karakteristično da u njega ulaze meseci kao što su juli i avgust, kada je promet nešto manji. Da, tada smo uglavnom na godišnjim odmorima, niti prodajemo, niti kupujemo, odnosno činimo to u manjoj meri. Možda nam je malo previše i vruće da izlazimo iz kuće u tim danima, dakle, tada obično volimo da se relaksiramo. Najčešće udarni kvartali za prodaju su taj drugi i četvrti, kada se i pokaže da zaista najviše prodaja ima. Međutim, kada poredimo sa kvartalima iz prethodnih godina, ono što je najinteresantnije nama ovih dana zbog prisustva koronavirusa, i ako se sećate, prošle godine u vreme vanrednog stanja imali smo taj veliki zastoj na tržištu nepokretnosti, jer samo kretanje nije bilo dozvoljeno. Mi smo već kroz treći kvartal imali značajan oporavak tržišta nepokretnosti prošle godine i to se zaista vidi i kada se porede treći kvartal 2021. i treći kvartal 2020. Šta to znači? To znači da smo imali povećanje prodaje od 4,5% u odnosu na situaciju koja se ticala drugog kvartala, gde je taj porast bio ogroman, zato što je praktično tokom drugog kvartala prošle godine bio taj jedan veliki zastoj. Dakle, tržište se u potpunosti oporavilo već od trećeg i četvrtog kvartala 2020. i sasvim normalno se ponaša i tokom cele ove 2021. godine. Ono što je interesantno je da u odnosu na treći kvartal 2018. godine, od kad mi imamo potpune podatke o prodajama nepokretnosti, dakle, sve te informacije o realizovanim prodajama Republički geodetski zavod dobija od javnih beležnika, koji te podatke takođe, podsjetimo i sada, odmah šalju u katastar nepokretnosti, gde se odmah vodi i promena vlasnika na nepokretnostima. I ono što je zanimljivo, dakle, u odnosu na taj treći kvartal 2018. godine, povećanje prodaje je od čak 32,8%. Dakle, mnogo veći broj prometa. Koliko je prodato stanova na teritoriji Srbije i u samom Beogradu? Evo, možete u 2021. možete i u poslednjem kvartalu. Evo, dakle, u 2021. u ovom trećem kvartalu imali smo 34.767. Samo u trećem kvartalu. Samo u trećem kvartalu, dok je recimo taj broj 2018. godine bio za oko 8.500 prodaja manji. Dakle, dosta velika razlika koja je obeležila, dakle, tržište nepokretnosti. Veliko je interesovanje za nekretnine u Srbiji. Tako možemo zaključiti. A šta je to izazvalo bum? Čemu velika potražnja za nekretnine? Prvo, to je svetski trend. Znači, kod nas to i nije toliko mnogo koliko u ovim nekim razvijenim i već ekonomijama. Mi smo, recimo, prošle godine, 2020. imali posle vanrednog, kada uzmemo u obzir da smo imali vanredno stanje i godinu kakvu smo imali, mi smo imali rast cena oko 2%. Sjedinjene Američke Države su imale 22%, pritom je to najveće tržište na svetu. Manje tržište. Rast cena? Da, rast cena. Čekajte, tako nas su poskupili samo za 2%. Tako nas su 2%, tako je, u proseku. Od kad? U 2020. godine. Aha, znači, tad smo imali... U odnosu na 19. Tako je. Dobro. Znači, a SAD su imale 22, pritom naše tržište je relativno malo, njihovo najveće tržište na svetu. Znači, to je prvo svetski trend. Drugo, kod nas od 2017. godine mi imamo negde
rast cena zbog toga što i tržište se oporavlja zbog toga što naši ljudi investiraju. I sada pitate prosečnog građanina Srbije i našeg gledalca, njima je deluje da je 50% poskupelo sve. Pa, jedno je što deluje, drugo je što je realno. A čekajte, kako, koliko je koštao 2019. kvadrata? Evo, uzmite jednu centralnu. Koliko je koštao na Vračaru, koliko u Starom gradu? Ali nije to koliko je na Vračaru, koliko na Starom gradu, nego je to republički prosek. Republički prosek je mnogo nizine. Pa da, toga vadi Bor, Ivanjica i ostalo. Dobro, ali to je Srbija, znači nije Srbija Beograd. Znači, mi gledamo statistiku za Republiku Srbiju. Ili nisu? Pa dobro, i u Americi pare su u Njujorku, pa se gleda prosek za celu državu. Dobro, ne napadam ja vas, nego pitam, jer nam se stvara pogrešna slika. Znači, nama ovde u Beogradu koji živimo, 2% nam skače dnevno. Prosek cena na republičkom nivou je mnogo niži nego što to izgleda kada se gleda prosek, recimo, za Stari Grad ili za Novi Beograd. A ljudi se obično sprem toga formiraju predstavu cena. Ajde, super kad ste to rekli. Prosek na republičkom nivou. Od ovih 34.000, koliko je prodato, da li imate podatak koliko je Beograd, koliko je Srbija? Pa Beograd je... Koliko ide na Beograd inače? Ako gledam u novčanom izražaju, ako novčan izražaj je bio prošle godine, opet 2020. negde oko 4 milijarde i 200 miliona evra, Beograd je oko 60%. Znači, preko... Evo, drago da ću vam ja neke informacije. Ajde, Majo, rečite, da, to nas interesuje. Evo, recimo, u trećem kvartalu 2021. godine pola milijarde, nešto preko pola milijarde je bilo potrošeno samo na stanove u Beogradu. Dakle, zaista jedna velika svota se sliva u Beograd. Inače, kada govorimo o količini novca, preko 56% novca se potroši na stanove u celoj Srbiji. Dakle, stanovi su ti koji čine interesantno tržište, a recimo nekih 26% prometa se odnosi na stanove. Dakle, u stanovima se nalazi i najveća količina novca. Pitali ste za centralne gradske opštine. Ono što vam ja mogu reći, mi smo izdvojili upravo centralne gradske opštine i to recimo smo se bavili konkretno katastarskim opštinama u okviru recimo Palilule. A sad kad mi kažete Palila je jako velika, Palilu je i Borča. Baš zato i hoću da vam kažem, mi smo izdvojili samo katastarsku opštinu Palilula, ne cijelu političku opštinu Palilula, već onaj samo njen... Šta to znači, do Pančevca? Tako je, taj njen centralni deo. I kada gledate te centralne delove opština, recimo, praktično sve one imaju kvadrat koji je preko... među ovim skupljim kvadratima koji je preko 2000 eura i tako je i na Paliluli i na Savskom Vencu, Vračaru, na Starom Gradu i jedina još gradska opština koja ima tu cenu od preko 2000 eura je Novi Beograd. Dok ove ostale opštine imaju nešto niže cene. Raspon cena je dosta veliki. Ako gledamo ove srednje neke vrednosti, recimo za Stari Grad kroz celu 2019. 20. 21. ta cena ide preko 2000 eura, s tim da je u 2019. bila 2036, neka prosečna cena, dok je u trećem kvartalu 2021. ta cena prosečna 2347 eura. Znači, skočilo je za više od 10%. Tako je, za više od 10%, možda možemo reći i za nekih 15%, jer to je praktično 340 eura po kvadratu. Dobro, kad ste mi dali taj podatak sad, kad kažete prosečna cena Stari Grad, Savski Venac, Vračar, u to ulazi i Stara i Nova gradnja, pa se traži prosek. Evo sad ću vam reći. Dakle, jel imate koliko je Stara gradnja poskupela, a koliko Nova? Ovo sam ja upravo govorila o Staroj gradnji. Što se tiče novogradnje... Ja znam da je 3000 novogradnje, ne možete naći nigde. Pa evo, opet neka prosečna cena novogradnje na Starom gradu je 2784 eura po kvadratnom metru, dok se ona 2019. godine kretala oko 2263 eura po metru kvadratnom. To je dakle bila ta neka prosečna cena. Što se tiče novogradnje, eto, Stari Grad je vrlo zanimljiv s obzirom da se nalazi, definitivno je to baš centralna gradska opština bez eventualno nekih prigradskih koje bi smanjivale cenu. Ono što je bila najniža cena koju smo mi uzeli u obračun u ovom trećem kvartalu bila je 1462 eura. Dakle, to je bilo nešto najniže koliko se moglo naći na Starom gradu. Da, baš je poskupilo.
Složila bih se sa vama da svakako da cene očigledno rastu. Imali ste malo prepitanje zbog čega je toliko interesovanje za nekretninama. To nije jedno tumačenje koje bi davao Republički geodetski zavod, ali bih ja mogla da vam dam jedno svoje lično mišljenje. Dobro, ovdje je retko ko iznese svoje lično mišljenje. Evo prilike. Dakle, moramo razmišljati o tome da ukoliko postoji novac na jednom tržištu, ljudi obično žele da ga negde plasiraju, imaju potrebu da investiraju višak novca. Tržište Republike Srbije malo, da tako kažemo, manjka neke mogućnosti za neka financijska ulaganja u smislu investicionih fondova. Kod nas se ljudi ređe odlučuju za ulaganje na berzi. Ljudi se baš ne odlučuju za obveznice. To zaista kod nas nije tako popularno. Pa nije ni čudo što su se preživjeli 90-ih. Kao što je Amerika, ona upravo imaju puno investiranja i u ta financijska tržišta. Dakle, mi jednostavno, upravo kao što kažete, nije čudo. Mi imamo u nekoj našoj istoriji i svesti sećanje na staru štednju, sećanje na banke kao što su Dafina, Jezda, nekakva piramidalna štednja. Zatim, čak i 2008. polako su počeli da se razvijaju kod nas investicioni fondovi koji su bili dostupni za ljude nekog srednjeg staleža i gde nije baš direktno investiranje na berzu, već malo imate tu neku zaštitu kroz investicioni fond. Međutim, zbog te velike svetske krize 2008. koja je nastupila u septembru, ti investicioni fondovi su jako brzo, da tako kažem, zatvorili poslovanje kod nas i nisu se pokazali kao prilika za investiranje. Ma to je sve prosečno Srbinu jako daleko. Ono će kupi stan da ima, da ga iznajmljuje ili da ga proda kad mu zatreba. Upravo zato što se ulaganje u nekretninu čini kao sigurno ulaganje i ono na dugi rok to zaista i jeste. S obzirom da cene rastu, također je moguće dobijati možda mali povrat na investiciju u smislu da je rentiranje stana relativno jeftino u odnosu na vrednost investicije. Ako uložite 60.000 eura, dobijete svega 300 mesečno. A i kamate u banci su ispod 1%, tako da neće nikada. Upravo tako. Koja je struktura kupaca? Koliko su cash, koliko kredit? Pa prvo, kupci koji kupuju gotovinom stanove su negde oko 66-68%. Međutim, ako se gleda ukupno kupci nekretnina, znači i građevinskog poljoprivrednog zemljišta kuće, onda je to negde oko 85-67% bilo u prošloj ovoj godini. U zavisnosti od kvartala do kvartala. Najčešće su kupci, oni kupci koji su prethodno prodali nekretninu. Znači, pravilo je negde da kad se jedna nekretnina proda, ona dalje otvori lanac prodaje između 3 do 5 nekretnina se dalje proda, zato što prodavci nekretnina žele da zadrže novac u drugim nekretninama. Kao što je Maja rekla, naše tržište je investiciono i kad pogledate strukturu kapitala u Srbiji, kad bi se uradila precizna analiza, kod nas verovatno preko 70% kapitala građana i privrede je u nekretninama. U Americi je to 3/3, trećina u nekretninama, trećina su obveznice i akcije investicionih fondova. Pa sve što je Maja rekla, a što mi baš i nemamo povjerenje. A trećina su recimo neki gotovinski derivati. Kod nas je recimo preko 70% su nekretnine, znamo koliko je otprilike štednja devizna i dinarska i tržište hartije od vrednosti je jako plitko i simbolično odnosu na BDP. A je li tačno da se ovi skupi stanovi, skupi mislim 400, 500 pa i milioni, jesu to sve keš kupci? Mogu da budu, ali ima vrlo često i je deo finansiranja iz kredita. Da, a je li tačno da sada banke, ne kažem sve i ne kažem da je sigurno, da vam najveći kredit odobravaju za kupovinu stana do 250.000? Sve zavisi od banke do banke i od prihoda klijenta. Pa ako je tačno da je 250.000 da vas finansira banka, dakle neko od 800.000 taj novac... Razliku ima neku gotovinu, ali takve kupovine u ukupnom broju transakcija su najmanji deo, najveći deo ono kolača... A je li dobrim delom porastao promet nekretnina zato što se tako najlakše peru crne pare? Ne. Znači... U svakoj zemlji, na svetu... Ma ja vas pitam za Srbiju. U svakoj zemlji na svetu jedan deo novca se uvek opere kroz nekretnine, ali to je zanemarljiv, kada se pogleda ukupan promet, to je zanemarljivo učešće u odnosu na broj transakcija koji se ostvari. Znači, u Srbiji se od 2003. godine primenjuje zakon o sprečavanju pranja novca. Postoji način da se to kontroliše, tako da nije to generator. Dobro.
Dobro, okej, ja pitam ono što ljude interesuje, što se nekako priča među ljudima. Pa kao što ljude obično interesuje najveća cena po kvadratu, da li se po... Znači, ljude interesuje obično ekstremne stvari, a one su jako mali procenat u ukupnom prometu. Dobro, ali vole ljudi da čuju. Koliko je najskuplji stan? Pa ja bih samo pre nego vam to odgovorim, volela da dopunim ovo pitanje koje se tiče kredita, zato što su nam oni vrlo interesantni. Naime, zaista u vašoj najavi, kako ste rekli, preko 80% se nekretnina plati u kešu. Međutim, kada su u pitanju stanovi, taj procenat koji se plaća iz kredita je znatno veći i on je dosta dobar za 2021. godinu. Dakle, 38% u prvom kvartalu je plaćeno iz kredita, onda to nešto malo pada kroz drugi i treći kvartal na 35% i 32%. Zašto su nam važne ove informacije? Zato što to govori... A šta biva to leti? Jel dođu gastarbajteri pa i oni su veliki kupci u velikom broju? Svakako. Ja verujem da oni zaista su skloni investiranju u nekretnine u Srbiji sa idejom ili da nekada žive u toj nekretnini ili prosto da bi bili sigurni, prosto tržište poznaju, poznaju ljude, poznaju mentalitet, pa je lakše investirati u svoje zemlje, u nekretnine nego negde gde eventualno trenutno žive. Ali što se tiče kredita, ono zašto su nam oni važni, to znači da mi imamo jedan sloj društva koji ima mogućnost da dobije kredit i da ima, dakle, primanja koja obezbeđuju kredit kod banke. Dakle, nama je zaista u interesu da pratimo da li dolazi do rasta kreditiranja pri kupovini nepokretnosti. I verovatno svakako je to i informacija da nam i banke nude kredite koji su povoljni. E kakvi su danas uslovi banaka? Mnogo povoljniji nego što je to bilo nekada. Znači, Srbija ima, generalno kada se gleda region, mi imamo najnižu prosečnu kamatnu stopu na stambene kredite. Recimo, prošle godine prosečna kamatna stopa je bila oko 2,71. Koliko je sad? To ćemo videti, to udruženje banaka. Dobro, ne, koliko je trenutno sad? Pa tu je negde, znači oko 2,6-2,7. Govorimo o prosečnoj kamatnoj stopi. Znači, u zemljama regiona, u Hrvatskoj negde je bila preko 3%, Bosna, Crna Gora preko 3,3-3,4%. To su sve zemlje, uključujući i Hrvatsku, koje nemaju kreditni biro. Pa im je zato rizik zaduživanja veći. Tako niske kamatne stope mi nikada nismo imali. Sa druge strane su i kamatne stope na štednju i deviznu i dinarsku na istorijski niskom nivou, što stimuliše kupovinu nekretnina. Mi smo, kad je kriza počela 2008. 2009. 2010. imali kamate od 5-7% na oročenje. Pa kada je nedelja štednje i 8%. Tako je, što je ljude stimulisano da prodaju stan i da pare stave na štednju i da imaju veći prihod nego što bi imali od rente. Sad je obratno, sad je kamata na štednju 0,5%, jako mala i nije stimulativno uopšte da ljudi drže novac u banci. E, a šta sve zida cenu nekretnina? Šta utiče na cenu kvadrata? Dobro, lokacija znamo svi. Lokacija, a kod novogradnje kvalitet gradnje. Je li ima kvalitetne gradnje? Ima. I to se, ako bi opet gledali neki prosek, i to je daleko bolje nego što je bilo pre 10 ili 15 godina. Da vam ne ostanem dužna, najskuplji kvadrat u Beogradu, da, to je i dalje u Beogradu na vodi. U ovom trećem kvartalu najskuplji kvadrat je plaćen 9.245 eura, dakle nešto manje u odnosu na ove prethodne kvartale. E, znate koliko stan ima kvadrata? Za ovaj stan nemam informaciju o broju kvadrata, ali ono što je zanimljivo... Pa sigurno nije garsonjera. Pa sigurno nije garsonjera, da, zaista to ne očekujemo. Ali ono što je zanimljivo također kod ovih kupovina, najčešće se one prodaje se zajedno stan i garažno mesto ili stan i dva garažna mesta. Dakle, to je ono što je vrlo zanimljivo, da ovi novi stambeni kompleksi kojih uglavnom ima najviše u Beogradu, ali i nešto u Novom Sadu, oni obično nude te, da tako kažemo, pakete sa garažnim mestom. Šta je u tom luksuzu od 9.000 evra? Šta dobijete tu? Upravo, između ostalog, mogućnost da kupite i garažno mesto je ono što je prednost, naročito centralnim gradskim opštinama. Dobro, vi ga plaćate posebno ili on vam ulazi u tu cenu od 9.000?
ne bih znala tačan detalj na koji način, ali činjenica da možete da kupite i garažno mesto, odnosno prostor za vaš auto, je nešto što je trenutno veoma traženo u centralnim gradskim opštinama. Jeste, znamo se i koliko je manjka parking mesta, naročito u Beogradu. Osim toga, ukoliko ta zgrada je luksuzno građena u smislu da se u okviru zgrade nalazi spa centar, bazen, to su sve razlozi da cena kvadrata raste. Pa imate recepciju, pa nadzor 24 sata. Tako je. Takođe, ono što može graditi cenu kvadrata je i pozicija određenog stana u okviru neke zgrade. Spratnost. Spratnost, ali zaista ne samo spratnost. Recimo, ima kompleksa koji, zavisno od toga gde se stan u okviru tog kompleksa nalaze, imaju pogled na park, na reku, na Dunav, Savu, zavisno ali od toga. Jeste, ali vidite. I sve to menja cenu kvadrata. Znači, ne samo spratnost, već i koliko dobra, se, recimo, spratnost, duboko... Dobra, ali spratnost, peti sprat vam košta, recimo, stan od 80 kvadrata 220.000 u Beogradu na vodi, a onda na šestom ste već 235. Sigurno da sa visinom može rasti cena kvadrata zbog lepšeg pogleda. Dakle, pogled jednostavno ima cenu. I to je činjenica. Zato što treba imati u vidu da zapravo stanovanje je jedna od osnovnih, da tako kažemo, ljudskih potreba. I ta potreba da se ne samo negde stanuje, da se ne samo zakloni od kiše, snega i meteoroloških nepogoda, što je osnova nekako ljudske potrebe za nekim staništem, sa prosto rastom našeg životnog standarda, sa razvojem, svakako da mi svi želimo još neke dodatne kvalitete. Od toga da uživamo u lepom pogledu. Pa sasvim sigurno, sasvim sigurno. Mislim da je možda nekako važno reći da mi u ovom našem regionu na Balkanu, ali i čitava istočna Evropa, dosta polažemo na tome da budemo vlasnici nepokretnosti. Je li dobar Beograd, je li Beograd dobra destinacija za ulaganje, za ovaj tip ulaganja? Pa jeste, zato što ako se pogleda trend za poslednjih 30 godina, mi imamo u suštini konstantan rast cena. Bile su neki periodi, bilo je u nekim periodima malo padova, ali imamo konstantan rast cena i jedno stabilno tržište koje je likvidno sve to vreme, ono najgore vreme kad su bile sankcije i rat, naše tržište je bilo likvidno i beležilo rast cena. Tako da ono što nekog interesuje kada investira u nekretninu je upravo to, da li će sredstva koje uložuje moći da povrati, da li će na neki srednji rok moći da zaradi na razlici u cene, što kod nas može. I drugo, naše tržište nema neke, ako opet gledamo, ako ga poredimo ne sa najvećim i najjačim tržištima na svetu, nego ako gledamo region, naše tržište nema velike cene. Kada se pogleda republički prosek, to je daleko niže nego što je Austrija, daleko niže nego recimo i što je Mađarska u proseku. Kako s Hrvatima? Dobro, njih vadi dole na moru. Tu smo blizu. Znači, Hrvati, recimo cene nekretnina u Zagrebu, u Beogradu, mi imamo nešto veći prosek. More kod Hrvata ima značajno veći prosek, ali je to relativno, oni imaju relativno mali obim prometa. Recimo u Dubrovniku kvadrat može da bude 15.000 evra, ali se proda nekoliko stanova u godinu dana po toj ceni. Kad se izračuna finansijski obim, promet su relativno mali gradovi, relativno malo nekretnina se proda. Tako da blizu smo što se tiče cena. Koliko je od prodaje Beograda otpada na Beograd na vodi? To je teško pitanje. Ne bih vam mogla to potvrditi, ali ono što bi bilo zanimljivo reći o Beogradu na vodi je da je to specifično tržište samo za sebe, ne samo Beograd. Evo šta me interesuje. Samo sam htjela da vam kažem, to je jedno malo poređenje. Recimo, londonski City nije tržište Londona, ono je tržište zapravo celog sveta. I mislim da je to i pravac u kom će ići Beograd na vodi. Dakle, to je tržište za koje će se interesovati međunarodni investitori. To sam sad te vas pitam, koliko stranci kupuju nekretnine u Beogradu na vodi? Pa, ja imam jednu ovakvu informaciju od prijatelja o jednom Slovencu koji je biznismen i koji je rekao, mene nešto zanima da pogledam taj Beograd na vodi, možete li me odvesti, i otišao je sa svojim poslovnim partnerima i kupio 3 stana odjednom. Dakle, eto, jedna kafanska priča za vas. Ali imate podatke da je dobro, kafanska, kada su nam najzanimljivije, ali imate podatke da je jedna osoba ili jedna firma kupila 17 stanova? Nemam tu informaciju sa sobom, mogu je proveriti i obećati vam da ću vam je doneti sledeći put. To mi dugujete za sledeći put. Može. I samo za kraj,
rasle su cene i pre 2008. I svi nekako sad kad pričaju, kažu sve ovako bilo i 2008. onda krah. Čekali nas to. Pa nije sve bilo ovako. Znači 2008. se desila svetska kriza, sada je verovatno neće biti u tržištu nekretnina. Drugo, kod nas se desilo to da smo imali dva faktora koje su mimo svetske krize uticali negativno na tržište nekretnina, a to su velike kamatne stope na oročenu štednju, relativno velike kamatne stope na stambene kredite, a imali smo jednu kampanju u medijima koja je išla sa raznih strana da će cene nekretnina padati veštački stvorenu, i to se dosta odrazilo u tom trenutku 8-9 na tržište kod nas. Toga sada svega nema. Znači, neće u dogledno vreme biti rasta kamatnih stopa. To nije za očekivati. Nemamo ni taj moment politički da je nekom u interesu da veštački stvara krizu na tržištu nekretnina. A što se tiče, ja bih se nadovezao na moju, što se tiče stranih kupaca, ako se gleda opšta struktura u Srbiji, on negde oko 1% kupaca iz inostranstva, to su uglavnom kupci Bosne i Hercegovine, Crna Gora, naš region. Mi tu imamo jedan problem da naše tržište nije dovoljno, sva tržišta na kojima postoji veliki promet sa stranim klijentima imaju mnogo bolji marketing od nas. Mi to još uvek nismo naučili da radimo u inostranstvu. I druga stvar, mi nemamo propis koji strancima dozvoljava da kad investiraju nekretnine dobiju prebivalište u Srbiji automatski. A to ljudi koji kupuju nekretninu u inostranstvu očekuju, recimo, ne znam, Grčka ima program Golden Visa, Amerikanci imaju AB5, Španci. Mi to nemamo i dok se to ne usvoji, nećemo napraviti neki veći proboj, jer prosto kada uložite neke veće pare, očekujete da ne morate posle 90 dana da idete ponovo da se prijavljate na boravak, da izlazite iz zemlje i da se vratite. Majo, ali samo kratko za kraj. Pored Beograda, pretpostavljam Novi Sad, gde se najviše još kupuje u Srbiji? Niš, naravno, Kragujevac, to su najveći gradovi u Srbiji. Kopaonik je uvek atraktivan, on dostiže te visoke cene kada su u pitanju vikendice. Zlatibor takođe, tamo se jako puno gradi. Ne znam da li nam Zlatibor još uvek liči na planinu, ali je očigledno jako popularan. Ali se i dalje kupuje. I nešto je interesantno za to naše tržište. Ljudi vole da se, da tako kažemo, okupljaju. U tom smislu je Zlatibor, recimo, jako popularan. Vrlo često se dešava da jedni od drugih ljudi čuju da su tamo investirali i onda jedni za drugima idu. I zapravo kod nas nekako ljudi ne traže toliko samo izdvojenost u prirodi, mnogo više se traži to da smo svi zajedno. Tako, mislim, možda je to razlog što se mučimo sa koronom. To je jako, volimo ovaj da budemo interesantno. Zajedno. Da. Odete na planinu da udišete vazduh, onda se okružite kao da ste u gradu. Volimo društvo. Da. Hvala vam i sljedeći put očekujem taj podatak. Hvala što ste bili gosti.